Dobro, odoh ja. Princeza Lucija, stani! Zašto? Pa gde si krenula? Mislim, čemu tolika žurba? Da, čemu? Da, žurba. Kako čemu? Pa vi ste mi rekli da treba da odem danas. Znam, ali sprema se velika i strašna oluja. Da, sprema se. Strašna oluja. Devojke, čini se da je već otišla. Onda je sve na tebi, Hipo. Da kreneš odmah za njom i pružiš joj svu potrebnu podršku. Nema nikakve brige. Prepustite to meni i mom radaru za bisere. Lucija, čekajte me! Kopno. Nadam se da je on tamo. Hip, hip.